imamo Vati, Luka, Andrej, Tor, opet Čiške. Ali šta je fazon sad? Tor i Luka imaju brade, popit će pola će brada da ubije. A ovo je u naočarima pojao sunđen. Njega ćemo da diskvalifikujemo. Jesmo spremni? Ajde pa... Može! Ajde stanite ovako ispred linije da vas vidimo. Nemojte u krug. Ajde, u liniju. Postrojavanje. Ajde u liniju. Ja može? A, sve mi je lako. Lepi ste da će kumati. Može. 3, 4, sad! Ja bruka radi ovu! Gotovo, Martin, obetnik.